skoro 4,5 decenije u Palanci bez prekida radi pekara Mrđenović. Vremena su se menjala, razne promene se u tom periodu događale u našem društvu i u našim životima, ali ova pekara non stop radi, dakle bez prekida, ima svoje stalne mušterije i mi smo eto došli da upoznamo onoga ko nas hlebom hrani gotovo 45 godina. Čika Sveto, je tako? Niste prekidali uopšte? Nisam nikad. A recite nam na početku, odakle ste vi došli u ovaj deo Srbije, odakle su Mrđenovići? Iz Hrvatske. To je nekada još. Ali mi smo iz Crne Gore, po reku. Kad idete prema dole Udbi, ide se prema, kako se zove, glavni grad. Podgorica. Kad se ide dole nizbrdo, postoji u Kosjeri, to je moja majke prezime, i postoji u Mrđenovići selo, isto tamo. Tako da smo mi, koji zna kad, ne znam kad je to bilo. I tamo smo opstali, bilo je fino, bilo je dobro. Ali bili smo svi kao graničari. I tako, i sad, i ja sam bio graničar. Uopće, idu po kolenu, jer su bili branili Austro-Ugarsku od... Granice, nije li, da. Turaka. I tako sam pa. E onda sam ja, kad je rat završen, ono sve znate... Onaj drugi svetski rat. Drugi svetski rat. A gde ste bili za vreme rata? Bili u šumi. I nismo i u školu išli. 41. sam ja trebao poći u školu. Bilo ratno stanje. I svi su proterani u šumu koja je bio... taj mogo spasima, ispod kamenja, iz pećina i tako da je. A svi koji su došli do njih, oni su poklani kojim mestima neki zarobništvo otišli, nisu ni vratili i tako. E, ja sam posle rata sa decom bez roditelja otišao za Karlovac i ja nisam bio malo drugčiji ostali i bio sam u vojnim pitomcima u Karlovcu, Edvard Karelj. I kad su čuli posle godinu i po dana da ja imam roditelje žive, dobro, a sad deca, tada sam bio negde svoji 13, 14 godina. A jeste vi voljeli da idete u vojnu školu, pa ste zato... No ne, idu deca. Pa ste krenuli... Idem i ja, nema kuće, nema ništa. Tako da su moje sve izgorelo i nisu imali ljudi ništa. Tamo smo našli, dobili odela i sve smo imali. I na samoj koreni su tu bili po zanatima raspoređeni. Učio sam bravarski zanat. Ali kad su došli, onda su tražili od mojih roditelja pare. Oni nisu imali. I ja odim za Beograd. Pa u Beogradu mi ponude da budem pekar. Nema drugo. I ja sam bio, ajde sa zetom otidem u fabriku. To je Đurićeva ulica. Dođem tamo, vidim ljudi radu. A kod mene babe pekla je leba. Pa ja kako ću sad, pokažem se da budem pekar. Kad to rade žene? Radu žene, babe. I tako sam ja prihvatio da budem pekar. Išao sam u Stari Novaka školu i posle u Dušanovu kod Karmegdana završio sam treću godinu sam u Velikog Miloša završio. I radio sam kao pekar i posle odem za Nemačku i otišao sam za zemlje Beneluxa najpre, pa sam se vratio za Nemačku. Benelux je bio, to je skup mali državica i bili siromasi. Dobro, sad je drugo. Evo, onda sam u Nemačkoj radio i kako primim platu, ja čuvam. Imao sam ranu i stan. I onda sam
razmišljao o pekari. Da. O svojoj pekari, da otvorite se. O toj pekari, baš ovoj. Ovoj. I čuvao sam pare i brat onaj Đura Mrđanović bio, možda ste čuli, ili bila si mala još. Čula si mala. Predloži mi da uđem, da dođem u Palak. I da bi onaj, dobro, predsjednice menjali. Da. Zaboravio sam. Nisam vam se, bio Stanimir zadnji. I napravim pekaru, ali nisam mogao. Napravim toliko odelenja, sad imam više, vidjet ćete. I ovaj, kako je bilo zakon. Tu sam sve godine proveo prijavljen i to je to. E kako je to sad izgledalo u socijalizmu kad je bio jak državni društveni sektor, a vi kao privatnik dolazite? Jeste lepo ostvario se vaš san, jel tako, vi ste godinama štedili da. Za takvu pekaru, da. Sanjali ste baš tu. To sam i radio. To se ostvarilo, da, ali kako vam je bilo, kakvi su uslovi za rad bili u tom režimu? Vrlo teški. Jer pazi, bili su ljudi određeni koji vode državu nekim drugim putem. Da. A nisu zakone poštovali one zapadne. I sad im to smeta, ako smijem da kažem, i vlada da postavlja. Ne priznaju nam diplome, ali kod onih je bilo ovako. Najpre mora polažeš ispit kao zanatlija i 5 godina od zanata do majstorskog ispita. Nije mogao otvoriti radnju dok nije položio majstorski ispit. Jeste vi to sve ispolagali? Nisam ja. Neću da lažem. Ali vreme je prošlo. I sada kako gotovo će. Ja sam dobio i penziju. To je malo nezgodno. Dobio sam penziju, ali se to nije u skladu s zakonom zapadnim. Onaj prerat što je bio. I sad je teško. I ovo je na mani, vidite, vrlo teško. Ali sad dobro, to nećemo o tome. Bilo je drugče, bilo je teško. Dadu vam brašno, a nekima da... Ko vam je određivao količine, cenu, od koga ćete opština. Da uzmeti? Opština. Ili neki dođu u opštinu i kažu, ima neko pismo nekad, mora se sve naplati, tako da su mi više puta kupili i brašno. I odnosili i račune, nisu mi dali da platim brašno, tako da se ja morao snalazim na razne načine. Čak mogu vam kažem što to nije baš poželjno mnogima. Nemac jedan koji je radio, moj brat, kod njega u Stuttgartu, ja sam došao kod brata da vidim, da li ima neke pare. Ili tada mi pokupili na poresku upravu sve. Tako da sam razmišljao, a dete mi se rodilo, ovaj mali što je poginuo. I dođem, kažem ja, a Švaba je jedan stari bio. I moj brat je stanovao kod njega u kući. Kaže, Sveta, nešto nije u redu. Baš ovakim jezikom. Kažem, nije. I ja ispričam bratu sve. Šta sam došao, dugo sam, meni je mlin dao ispravno, brašno, dobro, ali kad sam ja preradio, ja mislim sad ću da platim njima jedan deo, jedan ću dam za porez, oni uzmu sve za porez. Tako da sam vrlo teško opstao. Tada kada ste vi počeli da radite u Palanci 70. godine prošlog veka, nije bilo mnogo privatnih pekara. Onda 80. 90. godina i naročito posle 2000. Naglo su počele da se otvaraju privatne pekare. Kako ste vi uspeli u toj konkurenciji da opstanete? Kako ste se borili? Evo, jednostavno, bio sam svakim dobar. Nisam pravio probleme nikome. Ovo što se dešavalo se sa strane države, koja je tela neku svoju disciplinu, ne znam. Ali mi smo tada se bez diploma,
potvrdu, dovoljno da mu ja napišem potvrdu i on dobija radnju. Zato je nastao to nesporazum oko plaća, oko, ja sam se dao, ali nema, oni radu bespravno, ali tu su imali veliku korist. Mesec su mekše, imali su dobar procenat i tako. E, posle njima daju Zagreb, oni preko Zagreba uplaćuju kvasac, dobiju iz Italije, odakle ne. I dobiju od nas. A mi smo jedno vreme uzimali iz Beograda. Imao ono, prema Obrenovcu, tamo bila fabrika i ja sam snabdeo tamo. Kad su to obustavili, onda sam ja sa šiftarima bio tu. Ja sam bio u redu. Nisam se svađao. Ljudi nisu krivi, ni nije oni. Nije bilo nelojalne konkurencije? Ne, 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 oni su da. Imali isto male pekarice, radili, manje smo radili, ali radili su. I neko je prošao ovako, neko onako, kako. I zato se stvorili ovi divlji. Da li se sećate možda koliko je hleba, kolike su količine izlazile iz vaše pekare tada na početku, a kako sad? Da li je utjecao ovaj veći? Zavisi je. Ako je bilo više pekara, bilo je manje, ali šta radiš koliko može. Da. Da ne bacimo, a i bacilo se. Tako da, nekada smo više, nekada manje. To je bilo neka do 1000 kila i tako to. A što se drugog asortimana tiče peciva, sad je to opet naglo poraslo interesovanje, kupuju đaci, kupuju zaposleni, doručak, kako ste se vi uklopili u to? Ja jednostavno se uklapam. Zato najpre sam napravio radnju kako odgovara, a sve je posle lako. Uzmete majstora, on pravi pecivo, onaj pravi burek, onaj pravi hleba, date količinski koliko on treba i to je to. I držite se kvaliteta, svoje recepture? Kvalitet je uvijek isti. Vi ste odrasli kao dete, a sad ste penzioner, još malo. Ja nisam išao na njihove te, to je možda greška, možda sam pravio grešku, ali ja nisam učio to i ja s tim ne znam da radim. Ja sam učio, kako sam učio, tako i radim. I vi imate svoje mušterije stalne? I evo i stalno. Dolaze i škola, profesori, nastavnici, dolaze od sada. Nose za Beograd. To je malo čudno, a ja sam u Beogradu učio za. Ja sam zanat učio staru zanat. Kažem, nije mi se sviđalo, ali nije bilo bolje. A kakvi su bili vaši majstori kad ste vi učili zanat? Bili su bolji majstori. To su bili divni majstori. Oni su znali mnogo stvari drugi. Znam je dosta toga, ali niko to ne traži. Sada, na primjer, pecivo, ne meću mnogo. Mleko ne meću što treba da se da mleko radi dece, treba da ga metu pecivo. I deca ako neće mleko da piju, ali kiflu će pojede ili neko drugo deo testa. Tako ja sam svoje sve i dan dan. Uvek radim isto i imam iste mušte. I ne vidim razloga ni za poskupljenja još. Nema potrebe, jer ih ima. Ne može čovjek sve, a i ne treba sve. Neka i raduju i drugi. Da. A kažite mi kako je interesovanje, da li ste vi uspeli da prenesete nekome svoje znanje? Kako je interesovanje radnika, majstora? Sad sam uzeo jednog dečaka koji je dosta dobar. To je onaj mali Bojić, Dragan. Odrastao ovde sa mojim sinom, a to je kum. Uzeo sam njega i aktivno radim na tome da on sve nasledi ovo što sam ja ostavio. I da drugo ne radi, ako će da živi. I
i jutro sam malo s njim zahračio, on je pošten, mnogo pošten i vredan. Znate ga, Bojiću. I to je to. Pokušavam. A da li je prošlo mnogo radnika, pekara, majstora kroz vašu radionicu? Radi jedan dan, dva dana. Radi 15 dana. Kad uzme neku paru, odlazi. Ali se vraćaju danovo. Evo sad u Beogradu neke su radnje zatvorene koje su radile bespravno. Nisu prijavili. Uzimali, dali su šefovima neku paru. Dobro njemu, dobro i njima. Oni, ali sad ostaju bez posla. Zatvaraju se radnje, neprijavljene. Mene niko ne dira. Tražili su, ova bolnica tražila da budu pregledani. Ja sam, kad je bar dva, tri, sve na pregled, platio sam. Oni sanitarni pregled je tako da koje moraju da imaju. Sve sam to radio. I neću se, brukam za sito, a svi moraju da žive. I sad to nije čudno za mene, ali za mnogi je čudno. I znate, i ovde u Palanci, mnogo radnje je otvoreno, radilo i kafana, i ja i ovo, sve to mora biti prijavljeno, šta uzmu, uzmu. Ima dosta. Ne treba sve. Nekom na sve, nekom ništa. Da li ste nekad trpili neke pritiske? Pa samo od vlasti. Ma ja sam se uvek, ja sam bio opasan. Jel da? Sve sam im rekao. Ja nađem ga, bespravno došao inspektor, još ima, nije proknjiženo. Sve sam ponovio što sam im rekao. A to me nateralo, vidite, jednom stavno došao, dole mi je mušterija na šalteru, on iz plane došao. A jedan mu stoji iza leđa kao neki njegov zaštitnik. A on piše zapisnik. Zato me zapisu. I ja pitam. Zove me prodavačica. Kaže, došla inspekcija i nju isterali. I ona stoji kod vrata. E sad da sam ja nije našao, da sam ga našao, nju prodaje leba, on ih traži svoje. Ili da je pozvao mene u kancelariju, ja mu rekao. A pitao, ja uđem u radnju, kažem, što ti stojiš ovde? Jagoda ona što radi. Kaže, to je inspekcija. A pitam ja tebe, šta, gde je tvoje mesto? Ona i sedi i piše. Kaže, pa inspektor mi rekao da piše nešto. Pa ovde. I ja sam se malo izrazio nezgodno i rekao sam, to sam rekao sudi za prekršaj, imaju oni to oko sebe. Rekao sam ono što možda nisam, ali bio sam poludeo. Mušterije stoju, ne može da kupu leba, on zakmetio se, koji je to gazda, a ja sam bio tu gazda. Kažem mu ja, što sam rekao, neću da ponavljam, jer je malo nepristojno. I kažem ovoj ženi, daj mi ključ da zatvorim ova. Ja, oni su za mene tog momenta bili takvi. A da li ste sa kupcima nekad imali problem? Ne, ne, ne. Nemam ja nikad. E, sad, ima. Uvijek neko vas mrzi, neko vas ne voli. Ne može da radi uz vas. Taj vas gleda da napakuste. Ali ne treba to raditi. A na sreću malo je takvih. Uglavnom vas vole. I meni su kolonijaši rekli da obavezno snimimo jednu emisiju sa vama, ne samo zbog vašeg hleba, zbog vašeg odnosa sa ljudima ovde, nego i zato što ste uvek spremni da pomognete. Uvijek. Ljudi pamte, evo sad ove najnovije neprijatne događaje, poplave, kad nismo imali vodu. Vi ste dozvoljavali po ceo dan da se sa vaše česme toči voda, za razliku od nekih koji su zaključavali dvorišta, puštali pse.
ne ide to. To ja ne mogu. Pre svega ne mogu. Ja moram da živim i svi ovi ljudi, ja zavisim od njih i oni će, ako volu me, i oni će doći kod mene. Ako neće, ali imaju pravo kod mene sve da uzmu. Ne da im ja neću dam, ja ću im dam. A oni znaju sebe. To je to. Znači, nije ostalo neprimećeno to što ste imali dobar i korektan odnos prema ljudima. I sad sam dalje. Da. Ako sam ja 80 godina prešao, ja razmišljam da trebaju ljudi živu i posle mene. I evo sad sam uzeo tog Dragana da ga naučim ja sve. Sve to nije samo čisto zanat, nego i vođenje radnje, i zanat i to je i do čoveka. Da. Ko radi sa narodom, on treba poštuje taj narod, treba leći, treba se pridržavati sve da je bolje, a ne da je lošije. E sad, moramo se borimo i protiv onih koji su pakosti, koji stvaraju taj nered. A nered je opasan. I po glavu. Evo sad smo skoro poslali sileđije, neki manjaci, nisu ljudi, vidite sami. Ja svaki dan čitam šta. I nađem poganost, čudo. Mi moramo, idemo sa svetom. Svet je svet. I ljudi, a ja sam prošao svet, i ja, svi su ljudi dobri. I oni što veruju u Tursko, i oni što veruju u Srpsko, ovo je bila lepa zemlja, nju treba održavati, treba je voliti. I ja, evo, pogledajte i dvorište kako je. Ne zbog vas, nego zbog mene. Ja hoću da mi je lepo i dvorište, da mi je radnja kako valja i to je to. A rekli ste da je bila lepa naša zemlja, mislili ste verovatno na onu veliku zemlju, ali neću ulazim ja u nike. Koji su bili su neki bolji, neki su loši. Neki su teli tuđe imanje prigrabe, a nije njegovo. I sad, ovi su dobri, oni su nisu dobri. Svi su nisu dobri koji nisu stvarali svoje. Da otme tuđe, ja kad sam došao ovde, vaš teda imao kuću u istu. Vaš teda bio pristojen, kulturan čovjek i ja sam gledao i vas kao decu, a sad vidite vi imate svoju decu. Svi mi radimo, svi mi volimo tu zemlju, ali ne radimo ispravno svi. Neki ima grabljivi, tele bi tuđe da... A ne može to. A kažite mi oko tog vašeg odnosa prema ljudima, sećaju se još Palančani, kolonijaši posebno, 90. godina kad su opet počeli ratovi u onoj Jugoslaviji velikoj, pa veliki broj izbjeglica došao u Srbiju i u Palanku. Vi ste opet prihvatili... pružili utočište i dom. Čujte, ja kad bih vam rekao neke, ali nije potrebno. Jer to je malo dirljivo. Jer mi treba najprije naučimo ko su ljudi koji su oterali one, a došli oni. Treba to sve naučiti. A ja toga mnogo znam, to vam nije potrebno. Ali možda neki savjet? Pa savjet samo rad. Nema drugoga ništa, samo rad, rad, rad. Ja imam kod moje kuće i čopa, vidite, šta prosim. Imam stalno nešto da radim. I onda ćemo manje pravimo probleme. To je kod mene. I ne mrzim nikoga. Zašto ne mrzim? Borba je ljudi, svi, za nešto bolje. Ali nećemo postići nikada bolje ako nećemo budemo ljudi. Da se razumemo, da pomognemo, da damo. Davali su ljudi nekada na zajem, nekada su ljudi pomagali. A zašto mi postižemo ovako divlji? Ne volimo nikoga. Ne volimo ni dete. Ne volimo majku, oca. Ubijeni ima i očeva. Ubijena žena. Ona je idiot. U zatvoru mu došla žena da ga obiđe i... on
namjesto da bude sretan. On je zadavio. Vi niste čitali to. A vi ste pomagali svima kojima ste mogli. I dalje. I dalje. Dok živim, i ne treba mi. Mi živimo dok živimo. Ali ne treba pakost. Ne treba pakost. Treba pomoći jedne druge. I tako možemo opstanati. Kako je Palanka bila kad ste vi došli? Kako se sećate ovog grada? Pa evo ovako. Bilo nekog kuća, bile su ove žute zgrade, ovi soliteri nisu bili, nisu dobro ni napravljeni, ima neke stvari koje nisu, ali dobro, radili smo. Bilo je lepo. Bilo je lepo, ja sam išao i za Sombor, za Suboticu, ja sve sam prošao. Pored ove pekare, uzimao sam brašno od svi, dođem vozom, autobusom i čekam sutra kad se otvori da bi uplatio pare, da bi nešto radio. Ja čekam u parku, niko ne dira, lepota. Mirno? Mirno. Bezbedno. Sve je bilo u redu. E šta se desilo? A ovo od 90. Nemoj da pričamo o to. To je prljavo mnogo. Možda je išlo na dobro. Ali se nije pokazao. I to ne treba... To treba da ispravimo. A svi su pravili... Greške. I to je od mene. Pratite sve što se događa i u gradu, a posebno sve, u Holandu. Sve. Kod vas su ocijedali svaki dan, svaki dan dve novine ja uzmem. Sad ovi kažu, ova laže, ona ne laže, a lažu izgleda svi. Boru se, neki ima 3 plate, 4 plate, 5 plata, a neki nema siromak, otarali ga u penziju, uzeli mu u fabriku. I sad dođe kod mene, evo ga, sad bio ovde. Šta da radim? Nije penziju dobio, nema godine stara. A šta vam kaže, vidite sami. A pratili ste, recimo, i odrastanje mnogih generacija, da. Sportiste, futbalere, radnike. Sve, tako. Sve znam. Rekao sam od 41. Sve sam vidio. Ko su Hrvati? Ja, ima divni ljudi. To je sramota reći, svi su isti. Nisu. Ima divni Srba, Srbi. Evo ja sam 50 godina ovdje skoro. Nikom ništa, svi dobri. Ne znam šta vam gleda. Nas je nešto zakačilo, kao nenormalni. Što se boli? A neka dođe kod. Neka dođe i Turči. I to su ljudi. A dajte da bolje živimo, da bude bolje, da bude, nemoj da bude, nemoj, ovo je 21. vek. Pa šta u 21. vek? Pa ne. Ne može na silu. Ne može ništa. Ništa na silu. Dobro, kažite mi kako se sada snalazite za brašno, za druge sirovine, od koga kupujete, je li to sad lakše malo ili... Ne da je lakše, nego nema problema, možda radi koće. Može da dođe radu ove organizacije koje imaju svoje trgovce, naruči se. I sira, i šta hoću. Sad je druga pesma. A ono nije valjalo sa te sraje. Onda nosi krompir iz Goše i bili su zadovoljni. Ali to nije valjalo baš. Ovo je dosta dobro, ali treba izberu vlast. Treba ono što je u redu, što nije. A kod vašeg hleba zadržali ste sigurno tu staru recepturu. Sve. Jel nema dodavanja aditiva? Nikad dodavanja ja neću. I to narod vidi. Narod vidi kad ga seče, kad ga razlomi, kad ga pritisne rukom. Po čemu se to vidi? Pa vidi se po čemu. Tako baš nema, nema one, krpati se. Nema... Čim nožom pritisne, on se
korova. Može da se iseče dobro parče. Ne može parče, ne može mazati, ne može umažu, ne može ništa. Sve su izbacili, naplaćuju, ne znam šta je. Nije dobro, ali što se tiče snabdevanja, dobro. Super. A vi ne podležete tim uticajima? Ne, ništa, ja radim. Modernim. Ja radim, a sad sam matur, ne isplati se da se menjam. I ovoga sam uzao da nauči od mene i da održi ovo. Ako dođe zakon, ja neću vidjeti. Nadajmo se da neće da dira zakon u ono što je ne, dobro. Ne znam, tu neću prljam, neću razgovaram. A, da li vi kontrolišete rad svojih majstora? Imam ja i kameru. Aha. I on ne znam da li ja koristim. Kontrolišem, kamera je gore u kancelariji, ja hoću uvedem, ja prihvatam sve, da se radi, da bude ta radnja cenjena i po drugim stvarima, a ne po nekima drskim i tako dalje. I zato vaše mušterije kažu, vaše stalne mušterije, da je vaš hleb jedini prav. Pa evo, evo ga, tu je. Gde imate prodavnice još prodajne mesta? Imam u Ratarima, imam u Kusatku i mislim da uzmem nešto, ali malo. Ja, oni ne su. Mušterije hoće jeftine. A jeftine, gde će jeftinije, pazi, od kile brašna ima tri. Tri vekne. Meni su neki savjetovali da ja ne prihvatim razgovor sa vama. I to nije u račun njima. Meni kaže, meni je sve u račun. Meni je, ja bi to rekao i predsjedniku opštine, ja bi to rekao, ja sam rekao da izvinite, najgore onim inspektorima iz Plane. Oni su došli iz, dobro, naše Kosovo. Došli iz Kosova. Oni inspektori, ovi idu u ulicu. Nemaju posla. Što su došli? Donili pare. Oni imali pare. Šiftari daju koliko hoće. To su već reči koje ne treba. Mnogo znam. I pamtite? Sve pamtim 81 godina. I raspoloženi ste uvek za priču, za savete. Vidimo vas ovde ispred na terasi, imate svoje prijatelje. I imam, svi se pozdrave, svi misle da ja ću skoro, ja neću. Kažem, imam mlađi koji se trkuju, koji će pre, ja ne bih želeo. Ja imam unuka, evo, četvrti osnovne, on mora biti, da bi bio pravi, mora biti kao deda, mora da bude kao otac što mu bio, da poštuje ovo sve, a ne da ide ulicom da bije, kao sinoć, preksinoć, ovoga Bugarina, dete tri bace u kontejner. To je već neka drskost, nedisciplina, deca moraju imati. Vi morate da ga izvedete na pravi put. Evo, vidite koliki je. Ja sad mislim za njega. A ostavit ću, to ću vam kažem, ja sam iz Hrvatske, uzao sam ženu Srbijanku, ona je iz Starog Sela. I sada, sve što smo nas dvoje stvorili, i ja pre toga, to je trebalo pripadne njegovom ocu, a sad će pripadne njemu. A imam ćerku ja iz prvog braka, a 20 godina u penziji. Pa sam nešto ostavio. Uzeli, nisu mi ovi, pazi, sud postoji, sudsko se mora poštuje. Mora, ako ja moram da poštujem, mora poštuje i onaj sudija. Nego njima zastarelo sad, njihovi drugari su bili poslati da me opljačkaju, njihovi prijatelji, kao što ima i to nema, krijenja nema. To mora izaći sve na površinu. Mi da bi izišli iz ove gužve, iz ovog nerada, iz ove nemaštine,
mi moramo poštujemo vlast, a vlast treba da biramo pravo. I da radimo, je tako? I da radimo. Drugo nema. Rekao smo, recept je da se radi u radu. Vi ste radili, je tako? Radio. Uvijek radio. Nisam, pazi, gde možem ja zaradim za jedan dan. Ja je kažem sad, ovo ne treba ovako skupo, rakija, koliko hoćeš, piće, koliko hoćeš, ne treba skupo. Daj, nek svi piju. A nemo... kako kažete, leći u krevet, to je... Ubistvo. To je ne kretat se, ne raditi, nema veće ubistvo. To je vaš recept i to... za dug život i za uspjeh. I za život. Ja imam 81. Idem dalje.